izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Ono što ja naravno tebe pitam uvek. Dobro. Koja ti je asocijacija prva kad kažem more? Na more? Nemoj samo da kažeš ja. Da, ti. Ti, Danijela, i tvoje slike sa mora. To je prosto jednostavno neminovno da tako bude. Dobro, ali ajde imamo i onu drugu stranu medalje. Neke opasne, na primjer, insekte ili morske... Nema ni koje nas vrebaju iz mora, to hoćeš da kažeš. Da. Jel si upućen u to? Jel si čuo za vatrene crve? Čuo sam, da. Čitao sam malo o njima. Znam da ih ima na moru, ali znam da su otrovni i da ne smemo da ih dodirujemo golim rukama. Eto, to je sve što znam. Tako je. I kaže da su uobičajeni na Karibima i tropskim regionima zapadnog Atlantika, ali da su sada viđeni i na Jadranskom moru. Ja sam imala sreće, bila sam tamo ovog vikenda, pa se nisam susrela sa... Nisi imala bliski susret, da. Nikako sa vatrenim crvima i nadam se i da neću. Ali imamo neko ko može detaljnije nešto da nam kaže. Upravo tako. O tome ovog jutra razgovaramo sa Branislavom Jakovljevićem iz Beogradskog javnog akvarijuma i tropikarijuma koji se ovog trenutka nalazi u Crnoj Gori. Dobro jutro i hvala što ste sa nama. Dobro jutro. Ajte na početku da vas pitam šta su to tačno vatreni crvi? Kako oni izgledaju? Vatreni crvi, ja moram da vam kažem, da izgledaju jako lepo. Zaista, oni ovako izgledaju plavično sa crvenkasto, sa sitnim čekinjama na telu i onako mogu biti od jedno 20-ak čak do 70 cm dužine. Ja bih vas da pitam nešto, da li znate slučajno nekoga koga je nabao vatreni crv? Vas dvoje. Ne znamo, ali Branislav, ovako kako opisujete, ja potpuno odgovaram tom opisu. Ona kad se naljuti, znate, bljuje vatru. I ja verujem da je ona mnogo opasnija od tih crvića morskih. Samo me ne treba dirati golim rukama. U to, da, da. U to ne sumnjam, ali ajmo da se vratimo na crviće i na ove životinjice koje su, evo sad kažu, pojavile su se na Jadranu. Ne, one su na Jadranu otkad mi znamo za nas i praktično se uopšte nisu pojavile, nego žive tu. I one žive na nekim dubinama koje nisu za nas problematične. To su crvi koji žive u kamenu, hrane se strvinama, hrane se ostacima hrane, ostacima riba, lešinama itd. i vrlo su korisni za ekosisteme Jadranskog mora. To što su oni malo, uslovno rečeno, otrovni i što kad ih dodirnete, dobijete onaj osjećaj svraba, to je more. More svako nosi opasnost, znači more je jedna nepregledna količina vode i praktično nosi svoje dobre i svoje loše strane. Najbolja stvar kad su takve stvari u pitanju je da kad idete na more, kad idete na te plaže koje su na prirodne plaže normalno, da stavite, da praktično... da praktično postavite one cipelice, gumene, i onda ćete imati zaista, zaista malu mogućnost da se nabodete na tog otrovnog crva. Ja sam ih puno puta vidio, oni žive u tom nekom kamenju koji se nalazi ispod 2-3 metra dubine, tako da nemojte se zbog takvih stvari plašiti nekog odlaska na more, kupanja, uživajte u čarima mora, jer jednostavno to su stanovnici Jadranskog mora i treba ih poštovati i treba voditi računa kad ulazite u vodu, treba voditi računa i ne samo zbog tih crva, ima i tu i drugih životinja, ali opet da vas pitam, kad ste čuli da se neko nabao na onu otrovnu ribu draganu ili da ga je nabola meduza? Jako retko, znači to je ispod statističke greške, prema tome nemojte se bojati, nisu to životinje koje su problematične. Ta neka prva pomoć odnosi se na mazanje i čišćenje alkoholom i potencijalno, pošto te njihove čekinje umeju da ostanu na telu, kad se isuši taj deo tela, samo se skinu lepljivom trakom. I to je kompletna prva pomoć kod svega toga. Naravno da ima ljudi koji su alergični i ukoliko se pojavi neka malo jača alergija, treba konsultovati lekara, ali nije, ni približno nije nekoj životnoj opasnosti. Sad, skrenulo mi je pažnju to što ste rekli, malo su otrovni. Šta znači to malo? I interesuje me razlika kada se na bode odrastao čovek na vatrenog crva i dete, na primjer, da li uopšte dete ili beba može... Deca su otpornija, moram da vam kažem. Jel? Dobro, beba, ne, ali deca su otpornija. Verovatno ste se nekad oprili koprivu. Da. Verovatno jeste, sigurno da jeste. Znači, to je na nivou tog svraba i bola otrova koprive u varijantama koje osjetljivi malo jače ili malo slabije. Znači, nije to tako strašno.
nije to uopšte problematično, jeste blago neprijatno, ali nemojte apsolutno to stavljati u neki domen nekih otrova, nekih opasnosti za čoveka. Ne, to nije ni toliko strašno, ni toliko opasno, ali ne treba ga dirati. Ono što smo videli na plaži, ako se sećate, pre par godina je neko pustio loptastog pitona na neku plažu tamo u Crnoj Gori ovde, i ovaj, to je bila neka atrakcija. Isto tako je neko izvukao sada tog jednog crva i pokazao ga ljudima, i to je atrakcija. On se ne može naći u tom nekom pečaku, on se uglavnom nalazi na nekim dubinama ispod 2-3 metra, gde naše noge teško da mogu da dohvate. Retko kad, kada postoji neka lešina, kada postoji neko parče ribe ili parče mesa na tom nekom plitkom delu, oni se približe i počnu to da jedu, na to treba obratiti pažnju, ne bacati otpadke, ne bacati iznutrice od riba, jer evo recimo u Hrvatskoj su se pojavili na jednom delu gde postoje neki odgajališta riba. Na tim odgajalištima riba, oni čiste ribu i praktično celokupnu priču bacaju u more, a ti crvi dođu pa to jedu. I zato su se u naselju blizu tog odgajališta ribe pojavili ti otrovni crvi. Znači, i mi smo pomalo odgovorni, malo više mogu reći, za to njihovo malo jače pojavljivanje, jer bacamo zaista sve i svašta u more, a to morate priznati da nije u redu i da moramo voditi računa o našoj okolini. Pomenuli ste i tu čuvenu ribu Draganu ili ti ribu pauk. Ona važi za najotrovniju ribu u Jadranskom moru. Kakve opasnosti vrebaju od nje? Nju ljudi isto tako obično nagaze, koliko ja znam. Nju ljudi obično nagaze, ona je boje peska, siva je i ima neka tri peraja na vrhu. Ali najčešće se ljudi nabodu tako što je upecaju i ne znajući je uhvate rukom i na taj način se onako ubodu. Ona je, mislim, vrlo problematična, ali moram da vam kažem da pored nje postoje još neke ribe koje su malo otrovnije, koje su sad došle kao invazivne vrste ovde. To je ona otrovna riba škorpion o kojoj smo pričali, ako se sećate. Znači, ona otrovna riba škorpion koja je iz tropskih krajeva, Crvenog mora i tako dalje, došla do Jadranskog mora. Jadransko more je podiglo svoju temperaturu, znači temperatura Jadranskog mora je za nijansu viša nego što je bila nekada. Tome ima tu dosta, ali opet te životinje su daleko od nas, daleko od naših nogu, ispod tih nekih dubina, nisu toliko blizu i mislim da ih se ne treba toliko bojati, ali opet treba poštovati more, treba voditi računa o tom nekom živom svetu, i moji savjeti, ako ste malo alergični i osjetljivi, obojte one plastične cipelice i u njima ulazite u vodu. Mislim da je to najbolje moguće rješenje. Prema tome, eto, voditi račun, more je nepregledno zaista i u njemu ima zaista dosta životinja, a mi možemo sa njima da koegzistiramo vrlo uspešno uz malo pažnje. Hvala vam, Branislave, što ste ovog jutra bili sa nama. A ja ću posle ove priče onako dobro da razmislim sledeći put kada budem i da li ću ulaziti u more. Jedva čekam da te vidim u sandalicama. Ne. Za mene je sa ležaljke skroz okej da ja posmatram more ovako iz daleka, da uživam. Kao što smo rekli, prva asocijacija na more, Danijela Dimitrovska. Dobro.